Dobro, kad ti sad spomenula Crnu Goru, moram pitam, šta je s Andrijom? Pa ništa, ja sam promenila broj, tako da ne znam da me kontaktiraju ili nije, ali njegovi prijatelji su mi poslali poruku, njegov najbolji prijatelj i videla sam sad, nadam se da sam odgovorila, pošto sam bila u gužvi, ako nisam, izvinite. Jednostavno ne stižem, ja sam se javila samo mami i baki, nisam se ni mom ujaku javila i evo, izvinjavam se cijeloj porodici, nikome se nisam javila jer ne mogu da stignem i planiram da idem sledeće nedelje u Zrenjanin, jer ove zaista nemam vremena. Da se vidim sa svima i onako da sednem i da se javim i prijateljima i sve. Šta misliš, da li od toga ima nešto u ovom trenutku? Pa ne, nas dvoje ćemo sigurno ostati prijatelji, ali nažalost počeli smo to na pogrešnom trenutku i smatram da je već je bila loša podloga za nešto dalje. Da li je taj početak s njim bio prouzrokovan situacijom koja se desila unutra, pa možda je to bilo s tvoje strane više iz nekog revolta? Pa u principu da. Naravno da je postojalo i to, ali on je bio uz mene. On je meni više bio tu kao prijatelj, a manje više kao neki emotivni partner. Mi se znamo toliko dugo godina, jednostavno je bio tu, mi smo tako krenuli, ali eto, svi znamo da u zadruzi sam eto rekla šta sam rekla. I smatram da imamo neku lošu podlogu samim tim što smo počeli dok sam ja, eto, ja sam još uvek udata za Slobodana i smatram da tu nemam budućnosti jer ne treba se graditi uopšte sreća na tako nečemu. Hvala.